Javno-komunalno preduzeće Toplana zatražilo je povećanje cene grejanja, a kako je rekao direktor Janko Gagić, gostujući u emisiji Jutarnji intervju, računi za građane bit će veći za oko 15%. Nove cene važiće kako za korisnike koji plaćaju po kvadratu, tako i za one kojima se utrošak toplotne energije obračunava po potrošnji. Jedinstven tarifni sistem bit će u buduće za poslovni prostor. Barata se i da je to neko poskupljenje od 22%. Ja moram građanima da kažem da njihovi računi neće biti veći 22%, nego oko 15-16%. Zašto je to tako? Zato što i u obračunu po paušalu i po potrošnji postoji onaj fiksni deo koji je bio 30 dinara i koji je sad 30,42 dinara. Znači, da kažem, beznačajno povećanje. I opet mi to nismo, kažem, mi izvodili kako smo i vodili, nego to je izvedeno po metodologiji. Onaj drugi deo cene je otišao 22%, ali ukupno, znači, u računu između 15-16% mogu da očekuju za ovu sezonu. Što se tiče poslovnog prostora, menjaju se i cene i moram da kažem, za većinu potrošača, po uredbi vlade mi mora da pređemo na samo jednu tarifu što se tiče poslovnog prostora, znači nema povlašćenih i tako dalje. Do sad je bilo 5 tarifa, pa da kažem, po potrošnji i poslovni prostor i privatni, pa budžetski, pa povlašćeni, nema, obaveza je da bude jedna tarifa i cene su izašle tu. Mogu da kažem da su neki obračuni za njih dosta povoljniji, jer sad raspon između fizičkih lica i poslovnog prostora može biti maksimalno 1,25%, što smo mi primenili. Do sada je, recimo, za neke poslovne prostore to bilo preko 30, skoro i 40% više. Gagić napominje da svake godine ima zahteva da se korisnik isključi sa sistema daljinskog grejanja, ali ne očekuje da će ove godine biti drastično veći broj. U narednom periodu biće intenzivirani razgovori sa upravnicima stambenih zgrada i stanarima kako bi se poboljšala energetska efikasnost i samim tim smanjio gubitak toplotne energije, jer je neminovno da će se morati preći na naplatu po potrošnji. Po uredbi vlade, ta uredba je iz 15. godine, nekako se odlagalo i znamo sve naše realnosti da su zgrade posebno kulubari u takvom stanju. Pa mi vršemo jednu opsežnu pripremu za to. Ove godine ćemo izaći, imat ćemo sastanke već u toku ovog meseca sa upravnicima, stambenim zajednicama i ponudit ćemo tamo gde smatramo zgradama gde je to sasvim moguće, da je dobra izolacija, to su novi gde su. Mi vršimo optimizaciju postanica, znači sa naše strane, da ne bude propuste, tako dalje. Posebno u kulubari znam da u toku grejne sezone neke zgrade skoro svako jutro se vrši dopunjavanje, izračivanje, znači automatske dopune nisu mogle da rade jer ima više curenja. Sa tim upravnicima održat ćemo posebno sastanke, upozoriti ih i mora preći to. Znači, pored toga što Toplana radi svoj deo, trebalo bi i same stambene zajednice da povedu računa onom delu koje mi kažemo. I tu imamo i dva projekta koja su u toku. Oba su projekta iz Ministarstva rudarstva i energetike. Prvi projekat ide preko Evropske razvojne banke. Tu se radi o samoj efikasnosti, znači da će biti izolacija, zamena stolarije itd. Mi smo imali jedan sastanak gde su više predstavnici i Toplane i gradske uprave i do 25. treba da dostavimo spisak onih zgrada koje su na sistemu i za koje predlažemo. Mi smo se otprilike opredelili, ali poznaćemo upravnike za nekih 30 zgrada koje smo poslali. Drugi projekat ide preko gradske uprave, znači isto je ministarstvo, ali ima učešće i grada. Tu će biti elementi, znači, što se tiče samih instalacija, od štedljivih pumpi,
preko, mi ćemo uraditi kalorimetre, a ovamo će moći da se nabave, znači, ugradnja, nabavka i ugradnja ventila sa termoglavama i svih onih elemenata koji mogu doprineti da ušteda energije bude što veća. Mislim da smo mi ovo dužni i prema državi i prema samima sebi, jer znamo koliki je problem, znači da svaki kilovat koji bude, čija emisija bude izgubljena i tako dalje, povećat će i trošak. Normalno, u datom momentu, u prošloj godini, sve se to svodilo na toplanu. Onog momenta kad se bude, da jedan deo podnesu i građani, odnosno kad se pređe po potrošnji, svakako ćemo se racionalnije ponašati i trošiti energiju. Što se tiče investicija, ono što je u planu je da se uradi kontejnerska podstanica u Suvoborskoj ulici. Ovi dana, znači, jedna nabavka je prošla i sklopili smo ugovor, druga nabavka je također raspisana, to je projekat Suvoborska, gde gasimo tu kotlarnicu na ugalj. Znači, za vrelovod je, odnosno toplovod, ugovor je sklopljen, treba da počnemo i dana da radimo. Dozvole su sad u redu, za razliku od prošle godine, što je problem, i raspisana je nabavka za kontejnersku kotlarnicu. Tako da ćemo mi ove godine startovati sa tim. Ukoliko ipak oko kotlarnice bude problem da se ne završi, znači mi ćemo u svakom slučaju ostaviti da se može grejati i na mazut, kao što smo i ove kotlove u samoj toplani ostavili, uvijek mora biti rezervno gorivo. I ono što moram da kažem, još se ne zna da li će biti dovoljno gasa, kakva će biti situacija, tako da smo mi obavešteni i od udruženja toplana i dali smo kapaciteta što se tiče smeštaja mazuta. Ne bih voleo da moramo koristiti mazut jer je ipak to dosta skuplje i, kažem, bez obzira da cena gasa da ode i 30-40%, ipak će biti mnogo efikasnije nego sa mazutom. Toplana svake godine sprovodi anketu zadovoljstva korisnika uslugama, a Gagić kaže da su ove godine dobili ocenu 9. Svoj deo posla što se tiče dimničarske službe toplana je uradila, ali se još čekaju licence za buduće dimničare.